Skroz, brate.
Čekaj, čekaj, šta imaš na sebi? Šta imaš sve na sebi? RPG. No, da ti do toga vratim. Bačno, bačno, imam 2, 4, 6, 8, 9, sam... Vidim, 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 vidim. Da, da. RPG. Zato i hoće da vrisim na tebu. Izbaci nešto od stola. Imaš gore ti. Držite se samo vegetacije i čučite, nemojte sada... Držite se vegetacije i nisam uvjeta ljudi, niska si leda i raširite se, previše smo... Ajde, ajde, gdje su skroz, mlađe? Gdje piše, koliko nosi? Gore, na vrhu si... Kad pritisneš G, bre, G pritisneš ima weight. 60 kilo. Ja nosim 15 kilo, ti kako rečeš 60. Ujebote, gledaj kako nisko leti, gledaj kako nisko leti avion je. Ovo dva aviona je. Kaže ovdje... Dole, dole, dole. Lezi dole. E bre, pa mi smo še ovali proveri. Pogledajte ovo. Dobro je, znači čisto je. A, to su jedno nastavljamo. Sada moramo da nastavljamo. Da vi im prištitaju. Evo ova rupa u mis poljima, pomerite se na mapu. Da, da. Da, to je jugoistok. To... E, idemo sad na Laki, ovaj... Idemo na ovaj OVK kamp, je li tako? Da, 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 da. Dobro, čekaj, stani, ko ima? Daj mi, dođi te si, daj meni, ja imam 15 kila, daj mi te vjerujem. Ja sam pored ovog, pored... Ja sam se pasao, čim sam itralijezom. Evo me, evo me, evo je. Baci mi to. Koristite samo vegetaciju zbog aviona. Ja sam prebacio kini stilosu. Gledajte dole, samo onda su kod te stilosu žbunje ili drvete. Ja možem. Ko je sljedeći? Dole, kopu, za kopu cajom. Nije me, ne, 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 ne. Ja ga slučajno uzimao samo ovog i onda izbam. Da si me i... Ha, dobro, ne bojte se, puška je zakočena. Uzao sam da budu. Jel spremno na pričao? Odmah, dole, može, ajde druga dvojica, ajde druga dvojica. Ajde, trči, trči do vegetacije, brzo, brzo, brzo zbog aviona. Tako je, tako, brzo, brzo. Evo, nadveću, nadveću, nadveću. Stani, stani. Lezi dole, lezi dole. Dobro je, možeš sad, možeš sad. Pići dalje. Idemo. Ajde, druga dvojica. Odmah čim pretrčite, zalegnite pored nekog drveta ili žbunja. Daj bre, nemoj si ovdje to. Ajde, čekaj sad, čekaj sad. Evo, pristiže. Čuj ga, čuješ, ali ja ga čujem. Ćemo ti ja poslednja, a? A, čujem, čujem, čujem. Ajmo, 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 piči, piči, gruje. Piči, pretrčajte. Ajmo, gruje, gaz, gaz, gaz. Bravo, majstore. Trči, trči. Evo ga. Ajde do prvog drveta, lezi dole sve. Opa, ko puca ima? Puca neko. Puca neko, puca. Svi smo se odmijeli više malo. Rasporedite se malo bolje. Rasporedite se malo bolje. E, vidim, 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 vidim tu staru pilanu gdje su šiptari. Pazite samo sa leve strane naše. Oh, nemojte, znači nemojte da se nabijate svi na isto mene. Sam, čekajte, sam, čekajte, sam, čekajte svi. Idi ti ja dole ne treba. Samo se košta krizna. Kulak. Dobro, pokrijem. Kulak. Ja sad ću odpogledati, da idem. Laki, ja da si tu uzbuna ispred tebe, pogaj. Vidimo. Pilana, vidi maske, ne znam. Neko nje, moranje, ne ima nikoga na tornju. Jel u dometu mirobacača, jel možemo sada da montiramo mirobacač, Laki? Ljudi, ljudi, vidim jednog. Nemojte. Ajde, čekaj, ajde. Nemojte još zadeći, to je to još. Znači, nismo im krizu. Zašto su ispred nas? Ajde, ispred. Pa ispred nas su minska kutera, moramo opet da im prizidemo. Ne možemo sve da ih pobijemo, da mi smo trtračem kad su ono, kad su oni verovatno ili smo prštekali unutra ili više da imaju gomilu ovih pratimica koje ih štite. Jel ima neko mitraljeskog, ne znamo što tamo?
Možemo dole, ja mi se zatrži, možemo postaviti novatač. Da ih gledam. No, pitu su, ti kako su se. Ne, prvo ćemo, znači ne možemo, pa tako jedno po jedno, moramo sve u isto vreme da odradimo. Znači, ne mitraljezu. Evo, izbavamo. Ajde, Mane, znači postavi se, naći negde dobru poziciju da se postaviš, da bi pokrivao naš prelazak sa ove desne strane ovog polja, od ovih šumara, kada bi uleteli tačno, da bi mogli da im pređemo kroz svoj razmak između miskih polja sa jugom. Evo i ja gledam, ajde. Pa gde da se postavi? Pa postavi se ovde negdje ili priđi do ovog ovde šumarka ili do ovog polja. Brate, slušaj, trebali bi da ovako, trebali bi, na primer, ja snajperista i onda se provučemo od druge strane, ili jedan da stane ovde, drugi da pretrči polako sam s druge strane, da se postavi i onda odatle da napravimo na krstu vatru. Odatle se ne vidi ništa, nama smeta ovde va šuma. Znam, pa čekaj, pa ne, mislio sam da priđemo pilane. Tižera, znaš, vas dvojca, ja prijeću da ovde sam ja. Ovi ostali nek ostanu tu, izgruje i Bane pred vam kod mene i odmah za Alegrice. Bane! E, ja se izvinjam, morao sam da otrčim tu do žbuna nekog da pišam jebate. Okej. Mogu se približiti, pa zove ti da ćemo. Kuda dolazi, kuda? Jeste montirali mirobacač? Ajmo sad, Miške, da pogodiš sa zvoljom. Jeste montirali mirobacač? Nemoj to još sačekati, sam što ti moramo da pređemo još sa desne strane. Kroja, samo pazi da se ne primete, Bane i ti isto zalegni čim uđeš u ove šumare, zašto smo baš blizu. Ja idem do onog starog debla palog, zato što ja zovem. Vidim sebe jednoga lika u bunkeru. Okej, ti budi spreman ako nas uhvati taj bunker, ovaj. Dobro. Ti odmah ga skinješ. Jasno. Ako Bane, ti priđi tamo još bi. Zalegni primjeri. Čekaj, gdje si ide? E, zaleži dole. Polako, uci se ovo. Spasi mi skoro. Pa oni neću dati, neću pomerati se, ali će dati samo da ih pokrivaju. Gde je minsko polje, kurac sad? Ispred nas ovam. Znači vidi na mapi gde smo tvoja i Bane. Aha, vidim ja ovako. Nekad se postaviš ti samo reci. Okej, ko je pored mene? To je Gruja pored tebe. Ja ti zbog ne odist uredi. Ne, pored mene reći ti jesi. Kako bre, nisam ja zi gde si. A jesi ti? E, pa ono, vredi. Ja ću da budem spreman da testujem po onom mitraljeskom gnezdu tamo, ono, bunkeru. Evo ovako, došao sam, dolazim do vas. Ajde vas, vi ostali. Znači, ajde sad za mnom. Ja imam ovako. Imam na nišanu lika koji je u bunkeru. Znači, da provam hitshot da odradim. Ako ne prođe, javljam ništa i onda može da te pera da dejstuje RPG-om po njemu. Ali sad čekajte da pređemo, koliko smo mi daleko. Da, mi zapravo. Sad da pretrčavamo ti snipu. Skinut ćeš ga ili kad mi pređemo, ili ja ću da pređem. Vi sad čekajte, ja po jedan ćemo se prevacamo što smo im pažu stizu. I naravno upagovalo mi se ovdje i prelazim preko i... Čekaj, a dobro, mazit. Ja sam treći. Vidim tamo u sred. Ova gori neka vatra. Ovako, morat ćete svi vatno da se legne. Znači... Vidim i trajesko gnezdo. Idem ja. Grujo, ćeš ti da ga gađaš snajperom, pa onda ja da ga potvrdim sa zoljom, a? Da. Dobro, dogovoram, čekam na tvoj znak. Čekam da se svi na... Reći me, Igor tam. Reći me. Evo, kreni ti. Ja sam spreman sa zoljom. Igo. Neko su ovo dvojica poslije. Krećem ja. Prebacite se do ovog šumarka. Kako si rekao, Bane? Do šumarka. Pokrio je bunker. Držim lika na ovog. Ja isto. Na nišu. Ko je otišao kod Zaneta i ovog... Kruje? Pera. Ja sam ovdje kod drveta, na uzvišici. Sada da pogađaš. Imam bunkere otvoreno jasno, znači sa zoljom da ga uništim fenomenalno. Dobro.
Znači držam ga na nišanu, čekam tvoj znak. Drveta kad im da dođe. Samo sekund da im priđemo sad da ih uhvatimo u potkovicu. Dobro, jasno. Aj, jebem ti ove, ali ovo ne uključi. Daj molim te ovdje na prvi hvatač. Hoćemo li ovdje, Mađu? Postavite tu minobatač iza tih stabala. To, tu baš ne vidim. Tu postavite minobatač, ovi ostali koji ne obslužuju i neka pređu ovamo kod ne. Evo, postavljam se pozadje, Mađu. Mađu, važi, važi, no. Znači, samo zalegnite, da vas ne primete da su ukovo da otvoreno. Ovo znači imate tamo dobar zakon da možete minobatač da dejstvo da dejstvo. Če? Minobatač je ovdje tamo. Može da nas nađe preko mobilnog telefona, jesu ludi jebote. Radio lokatori. Pa da, triangulacije i ostalo jebote. Jeste se, jeste se namestili jebote? Spremam da desim. Spremam da desim. Laki priče kad... Ostali, jeste spremni? Dobar. Spremam. Spremam. Malo dalje, 10 metara dalje. Napunjeno, napunjeno, napunjeno. Malo dalje. Koliko? Malo dalje. Samo 10 metara dalje ako možeš. Za sad nema aktivnosti od ostalih. Ovo je dalje miran tamo. Ne, niko ne puca da ne trošim bez veze za olju. 194 metara. Ide. Šalji, šalji. Lađo, ja ima više puti. Lađo, meni ti ovdje dobro vas držaču. Blizu. Nekih 10 metara pravac je putanjata je dobra. Punim. Više ma kak? 10 metara? 20, 20. 20 metara diža. Pazije! Eto ga pada. Bravo. Ja mislim da je direktan pogodak, sad ću da vidim. Ja ne vidim ništa, meni dalje zove, ja nisam vidim ništa. Lađe, sam punio da podim još jedan. Punim. Jako blizu bunkera, ali bunker je dobro utvrđen čitav, ja imam sa peskom ove džakovi. Evo ide, direkt u njega, pravo. Bravo. Ej, neko puca, neko puca. Dobro, jasno, dejstvamo svi. Bunker puca, bunker puca! Zapomenio je ugubi me i evo. Ispalio sam zolju na bunker. Počeo sam na zakoj. Bunker je počeo puca, zolju sam ispalio, ne imam više. Daj. Bunker je čitav i dalje. Bravo. Znaš da ste vi dobro svi na bacačem to potrašili.